Neće. Zak, dođi vamo. Dođi vamo. Zak, ko? Ma gde te ujeo, on se igra. Zak, dođi vamo. Zak. Neće, beba. Ma ja, briga se. Aj, beš tamo, aj kod dede. Aj brzo, mesto. Zak. On sad namerno. Ma ja. Aj, beš tamo, beš tamo. Pa igra se, zato što mu bežiš i vi. Aj, beš tamo, Zak. Neće, samo stani i ništa jebi. Zak. A ne, zna on da ujede. Pa beba je. Igra se. Ajde, doktore. Doktore, kreće.